Na zvaničnom sajtu Beogradskog sajma stoji da će se ovogodišnji sajam knjiga održati od 25. oktobra do 1. novembra. Šta mislim o tome? Da li ću ići ili ne? I ostalo ćeretanje na ovu temu sledi u nastavku videa. Kako nas je zadesila cijela ova situacija sa koronom skoro od početka godine, i to ne samo nas kao državu niti region, nego bukvalno čitav svet. Mislim da koliko god da nam je korona donela nekih lepih stvari, uslovno rečeno, i nekog podsjetnika za određene stvari, ustanovili smo da možemo da živimo sa porodicom vrlo lepo i da se ne svađamo, iako smo primorani da budemo zajedno izvesno vreme i svašta tako još nešto, ali to je nešto što sam ja izdvojila kao najupečatljiviju stvar što se mene tiče tokom onog karantina. Uglavnom, iako nam je korona donela nešto dobro, smatram, nadam se da je svima po nešto makar donela dobro. Isto tako nam je pokvarila mnoge planove, otkazala je mnoge manifestacije i ne znam šta će se dešavati do kraja sa svim tim stvarima, ali znam da će ovogodišnji sajam knjiga sigurno biti daleko drugačiji od svih prethodnih i trenutno se u meni bore dve osobe, ili ne znam, ono, anđeo i đavo. S jedne strane, volela bih da ostanem kod kuće, da se ne izlažem ako nema potrebe za tim, odnosno ukoliko prosto nešto može da prođe i bez mene, ako nije toliko hitno. A druga strana mi kaže da bih voljela da budem deo toga, da bih voljela da propratim šta se dešava, kako se organizovalo, da li ljudi poštuju mere, da li su u stvari knjigoljupci, fini i kulturni, i da li će svi nositi maske, da li ćemo na svakom koraku da dezinfikujemo ruke i sve što ide uz ovu situaciju, što je nekako propisano odavno, samo što se u nekim trenucima pojačavalo, pa smanjivalo i tako u krug. Ono što još želim da kažem je da svakako, odnosno da podsjetim, mada verujem da svi već to znate, da izdavačke kuće će sigurno organizovati neka sniženja i neke akcije kako bi ljudi koji ne planiraju da idu na sajam osjetili makar deo čari sa sajma, pa makar to bilo to neko malo sniženje, pošto ne verujem da će nešto baš da kažem da budu neka ozbiljnija sniženja, čisto sumnjam, no vidjet ćemo. I budući da do sada ni sa kim nisam pričala o sajmu, odnosno još uvijek nekako svi smatramo da je rano, makar u ovom trenutku kada ja snimam, voljela sam, odnosno želela sam to da podelim sa vama, to neko moje razmišljenje o tome i ne zapravo neko, bog zna kakvo razmišljenje, nego prosto činjenice da ideju nemam kako će sve to da izgleda. Ja sam neko ko ne voli gužvu i ne osjećam se prijatno u gužvi i moram da kažem da mi ta sajamska gužva izuzetno prija. Nekako mi je potpuno drugačiji doživljaj od bilo koje druge gužve. Volim kada vidim ljude sa gomilom kesa koji urcuju na sve strane da pokupe knjige, koji se zaustavljaju na skoro svakom štandu, koji ćaskaju sa zaposlenima tamo i sa ljudima koji su tu onako da nam i preporuče neku knjigu i da nam pripomognu oko svega ako dođemo na njihov štand. Ne znam, eto, voljela sam, odnosno, što nije sa voljela sam, voljela bih da čujem vaše razmišljenje na ovu temu, odnosno da nastavimo ćeretanje u komentarima, jer ideju nemam šta će biti do kraja, ideju nemam još uvijek da li ću ići na sajam ili ne. Kažem, imam te neke dve strane, voljela bih, i sa druge strane ne bih voljela. Ja sam neko ko je slabo izlazio i pre korone i tokom korone i ne znam šta bih rekla o nošenju maski. Znam da je dosta ljudi kukalo i da im prosto smeta, da ne mogu da dišu, da ne mogu da izdrže ne znam koliko, a maska mora da se nosi jel dovde. Tako da ne znam ima li smisla da svi nosimo ispod nosa pa kao da možemo da dišemo. Ne znam što bih rekla, zato što sam ja sve ukupno tokom svih ovih dana, odnosno meseci, nosila masku ukupno 5 sati, možda i to preterano, zato što nisam izlazila napolje bez neke prijeke potrebe i prosto ne znam kakav je osjećaj nositi masku po 2, 3, 4, 5 sati, a kamoli više, svi ljudi koji su zaposleni i koji rade minimum 8 sati, ne mogu ni da zamislim kako im je. Stoga, želim da čujem u komentarima šta vi mislite o svemu ovome, da li ćete ići na sajam, šta mislite uopšte o održavanju sajma sada, u ovom trenutku, da li ćete ostati kod kuće, šta mislite o cijeloj ovoj situaciji. Ja nisam pametna i
Zato kažem da sam htjela da snimim ovaj video u kome nećete čuti ništa veliko i ništa zapravo pametno, nego samo neko moje razmišljenje na ovu temu. S jedne strane mi je drago što će ipak nešto da se održi, što korona nije baš sve uništila, ali sa druge strane kako se malo pa se nešto desi, odnosno nešto se održi, onda u medijima skoči. Mediji nama kažu, koji verovatno dobio neku informaciju od ne znam koga, kriznog štaba ili koga već, da je skočio broj obolelih i sve tome slično, i nekako mislim da smo svi natrpani tim pričama i mislim da ni mi više ne možemo da, makar ja, ne znam više ni kome da verujem, ni šta se zapravo dešava iza cijele te priče, da li je bezbedno organizovati sajam, nešto što je toliko veliko i gde može, gde u stvari godinama unazad dolazi ne znam koji broj ljudi. Tako da, koliko god mi se dopada što se nešto organizovalo, nadam se da neće posle da svale krivicu, odnosno nadam se da neće biti kao ona priča sa derbijem i sa studentima koji su se vratili u gradove, a da ne spominju uopšte izbore i čitavu gužvu u vreme izbora. Mnogo čudne su tu priče bile, ali hajde da sad ovo će retanje u sajmu ne ode predaleko. Čekam vaše komentare, zanima me da li ćete ići na sajam ili ne, verujem da škole neće organizovati to, ali volila bih da čujem da li ćete se vi organizovati da odete na sajam, uprkos cijeloj ovoj situaciji. Ukoliko me ne pratite na Instagramu, link ka mom profilu je u opisu ovog videa, pa me zapratite tamo, budući da ću verovatno u nekom storiju da se javim i da vam kažem šta sam rešila kada zapravo rešim da li će biti sajma za mene ove godine ili neće. I to je to toliko od mene za danas. Čekam, kao što sam već 1000 puta rekla, vaše komentare, da nastavimo ćaskanje tu i pozdravljam vas do narednog videa. Nadam se, tako već razmišljam o snimanju vloga na sajmu i o snimanju book haula sajamskog i ne znam šta će od svega toga da bude, ali hajde za sada da ostavimo to nedorečenim i da vam javim u narednom periodu kada rešim šta će biti sa tim. Pozdravljam vas do narednog videa. Ćao! I da, kako sam se odjavila, tako sam se setila da sam videla na Instagramu da se organizuje prvi virtualni sajam knjiga i tu, čini mi se, učestvuje svega nekoliko izdavačkih kuća. Opet kažem, pratite me na Instagramu pa ćemo zajedno da propratimo to. Mislim da je to krajem septembra, da li neki 27. Nisam 100% sigurna. I ko zna, možda, možda bude i poručivanje, jer ne znam šta će se desiti u oktobru, pa hajde onda da iskoristim možda i taj kraj septembra za neke fine knjige koje ću da kupim i za vas, za darivanje i za svoju biblioteku koja je prenatrpana, ali bože moj, knjige treba da se kupuju, da se čitaju i da se uživa u njima, tako da zanemarit ćemo to što mi je trenutno nedostatak prostora, boljka, ali nema veze. Eto, sada se zaista konačno odjavljujem i pozdravljam vas do sljedećeg videa.